upravo sam primio jednu divnu knjigu. Knjigu od moje divne prijateljice iz grada Knjaževca, Republika Srbija. Drugarica je dobar tekstopisac, obožava knjige, voli da piše pesme i sve što je poučno, naučno i dobro. Tako da sam se obradao knjizi koju imam i interesantan je naslov Razotkrivanje prevare i prevaranta. Knjiga vam. Knjigu sam dobio sa posjetom, što me jako, jako obradovalo. I ovim putem ja bih se gospođici Sanji zahvalio osnica. Što je pisala ovako jedan divan tekst. Šampionu i prijatelju Milanu Nikoliću od Sanje Radovanović, Knjaževac, 16.6.2023. Dakle, ja sam ovu knjigu dobio za osmenu i interesantne. Knjiga mi je odmah na prvi pogled pala u vid kriminalistike, iako ja imam od tih knjiga na desetine koje sam proučavao i usavršavao sam dosta iz knjiga kada je u pitanju bezbednosti i kriminalistika. Tako sam i završio taktiku tajnog praćenja dok sam bio član DBA. Hoću da kažem i da se vratim na temu da je Sanja Radovanović jedan divan pisac i da pred njom stoji jedna velika, velika karijera. Pošto sam ja s njom nedavno pričao, bio sam gost u gradu Knjaževac na balenskom šampionatu u bodybuildingu fitnessu. Takmičenje je bilo zaista jako, jako bogato. Inače, njen otac je bio višestruki šampion Jugoslavije, jedan je od, što se kaže, početnika našeg bodybuildinga. I u Aleji je velikana kao bodybuilder, tako da svake godine primamo obojica balenske nagrade i družimo se uz priče i bankete. Tako sam i pričao sa gospođom Sanjom, koju sam upoznao, to je jedna divna dama, inteligencija je van serijska, komunikativna i odmah sam uvidio da se radi o jednoj osobi koja zna svoj posao. Naravno da ćemo nas dvoje uspostaviti saradnju, pošto imam želju, a to sam i pričao više navrata, želim da pišem svoju knjigu i ona će zaista 100% biti jedan od mojih pomoćnika oko knjige. Tu je više ljudi sa mnom u igri oko knjige, da se piše, da se ispravi, dopuni gramatika, tekstovi itd. Biće pričano da se dopuni kulicama. No, Sanja Radovanović je jedna od tih koja će voditi, što se kaže, glavnu priču kada je u pitanju moja knjiga koja će izaći. No, hoću da kažem, poštovani prijatelji, ukoliko vas svaka jedna lepa, divna knjiga zanima, od Sanje Radovanović iz grada Knjaževca, moja vam je preporuka da je se preko Facebooka ili preko sajta javite i tako knjigu naručite. Knjiga je zaista bogata, interesantna je, korisna je, i što kaže, knjiga je najbolji drug. I moram da napomenem da je knjiga, pored toga što ima dosta pesama, dosta priča, interesantna je, poučna. Kao što vidimo, naslov je vanserijski. Materijal je divan, korice su tvrde, divne. Dakle, knjiga vredi, a ponajviše vredi naša Sanja, koja je knjigu napisala zaista dobro.
Иначе със Сеню съм причал и имам жили да я доведем као госта и да причам, да се дружим и да постанем све јачи и бољи пријатели, пошто сматрам да без пријателства, без сарадње нема напредка, нема успеха. Причал съм безброј пута на YouTube у мојим постима које снимам, који излази свако вече. Снимио сам око 3000 постова, јако велики број постова, приказа, лајкова, пратите ми, покрадемо страни хакера. Иначе мој постови излази свако вече, само вече нови пост. Јако се добро гледам, како ми видимо, и веќина мој постова е у светски муксима. Са најпопуларнији групама и људима на свету. Дакле, правимо шоу, дар, мар, има поуке, науке, шале, музике, о спорту, о безбедности, о себе причамо, о болешкими стидама, дар, не, нема шта нема, о секнама, о врачбинама, скечам пажњу, предности, стоп. Дакле, стоп о младини да крену ка болјим путем, да се баве спортом, да се баве писањем, шетањем, дружењем, мирним животом, да не паде у криминал, у неволје, у проблеме, пошто е то онда у касним добу јако лоше. По њихов живот, јел? Но, господи Сани, јас се зафалјам на овој книзи. Она иде у моју колекцију. Само не тијема и чуваат ќе за зону. Поштована Сања, фала ти на книзи. Тете желим јаго пуно сеќе напредка издавља и имам веру и надо да ќе бити јаван велики, велики книжовника, писаца и да ќе тако и као тако учи једу велику нашу легенду која ќе нас прославити не само у Србији, но и у целом свету. Дакле, живи лагодно, Сања, и фала за книгу.